pesama. Večita glad je naziv jedne pesme u zbirci, pa je, mogu reći, po tome zbirka dobila naziv, ali s druge strane metafora nečega što je večito traganje u životu. Vi se neprestano za nečim, nekad ste gladni ljubavi, nekad ste gladni slobode, nekad vam je potrebno prijateljstvo. Nekako čovekova priroda je takva da uvek ima neku neutoljenu glad, samo sad zavisi od perioda života, to se smenjuje, a život je jedno neprekidno traganje. Nekoliko puta sam komentarisala da nekad može da asocira večita glad na jedno od tri tantalove muke koje su po mitologiji bile, da je između ostalog bio stalno gladan, mada mu iznad glave stajao grozd. I to je bila jedna kazna, jedna od tri kazne, tako da možda je čovekova kazna što je večito nezadovoljan onim što ima u nekom datom trenutku i stalno traga za nečim većim. Večita glad može da bude i večito traganje za srećom, dakle, široko i metaforično, opet neko ko bude čitao, verovatno će pronaći svoje tumačenje. Recenziju u knjizi pisala je dr. Ana Stišović-Milovanović, moja divna prijateljica sa kojom ja sarađujem više od 5 godina. I recenzija je nastala u stvari tako što sam ja njoj poslala rukopis na mišljenje, jer sam uvek imala tu nedoumicu koliko je to što radim dobro, kada ste profesor književnosti i kada zbog prirode posla morate mnogo da čitate i da tumačite druga književna dela, onda neizostavno kad nešto pišete stvarate sebi zadršku u smislu koliko je vredno to i da li treba objavljivati po svaku cenu. Jer knjiga će živeti mimo mene i mimo ovog trenutnog vremena i zaista ne bih voljela da na nju padne mrlja sumnje da možda ne bi nikad bila izdata da eto ja tad u tom trenutku nisam bila direktor Narodnog. I iz tog razloga najviše sam se odlučila da izdavačka kuća čak ne bude ni neko iz Vranja, nego ljudi sa kojima sam sarađivala u periodu kada sam bila profesor srpskog jezika, to je Đorđe Otašević i njegova izdavačka kuća Alma, koja je inače poznata i po tome što često raspisuje konkurse za kratke priče, pa su neke moje priče i objavljene u njihovim zbornicima.